Čekaj, da li možeš da nam se predstaviš prvo za početak? Ja sam Denis Daniel, dolazim iz Niša, to je selo Lalinac, živim i radim u Beču, ljudima malo poznati kao Dani Širi Osmi. I bivši dečko Miljane Kovic. Daleko bilo. Pa što onda ulaziš u zadrugu ako si iz Niša? Ja imam suprugu, imam neke svoje ciljeve sa svojom suprugom i sa tobom. Ulazi supruga sa tobom? Ne, ne. Pa koji su to ciljevi? Možda nam malo piše. Pa neki naši privatni, ne, mislim ne želimo tome, ali imamo neke svoje snove, svoje ciljeve, pa da vidimo. Dobro, na koju foru si došao do reality? Na koju foru? Da. Pa, verovatno ne pratiš toliko Instagram, pa ne znaš ko sam, ali... Pa evo, za ljude koji te ne znaju, jer te verovatno mnogi ne znaju. Da ponovim još jednom, Dani Širi Osmeh, većina ljudi zna klip Komšije, ja sad idem da radim. I moram da kažem, na koju foru, drago mi je da sam došao, pošto ulazim sa tim da predstavim neku radničku klasu ljudi, jer nisam mami ni tati sin. Znači, ti si čovjek iz naroda, da tako se poistovete ljudi sa to. Tako bi rekao za sebe. Mm-hmm. Evo, mene zanima, da si pratio reality, znaš kako sve funkcioniše, znaš da se ljudi unutra najmanje promovišu i pokazuju svoje, onako, kvalitete, uglavnom pokažu sve ono najgore od sebe. Pa, zatvoren prostor, mislim, ja opet ponavljam, ulazim sa taj neki cilj, ja se nadam da ću to da ostvarim, sad niko ne može da kaže, ja ću da uradim ovo, ja ću da uradim ono. Cilj ti je financijske prirode, znači... Naravno, kao i svima, mislim, okay. Lažemo se ako kažemo da nije. I samo da se razumemo, ne ulazim tamo samo da imam gde da budem ili da mi prođe vreme, ulazim sa nekim ciljem, to je taj neki cilj financijski, da mogu nešto sebi da... i da se promovišem kao stand-up komičar, jer komiku radim. Mm-hmm. Šta ćeš uraditi ako ti se bude udvarala neka zgodna cica? Pa ne znam svoju reakciju tada, ali ja imam suprugu, znam gde ulazim iz... No, oni su imali suprugi pa izašli bez. Znam gde ulazim i znam kome čekam. Mene zanima, da li si nekad imao neke probleme sa zakonom? Ne, nikad. Čist kao suza, krediti. Krediti do guše. Znači zbog kredita i ulaziš? Ne, šalim se, ne. Nije zbog kredita, nije zbog... Šta radiš u Austriji? Održavanje zgrada. Čišćenje? Rajnik, da. Aha. Većina ljudi zna, mislim znaju i naši ljudi sad dosta pa Rajnik, ali čistimo zgradu. Jel si prošao sistematski, šta su ti rekli? Pa jesam, rekli su da je sve okej sa mnom, ja mislim da sam prošao, da, rekli su da je sve okej, mislim, ne koristim nikakve nedozvoljene substance, popijem kad je neka žurka, kad se nešto slavi, ali nisam... Kakav si kad popiješ? Pa normalno, mislim kakav, nikad nisam bio nešto problematičan, ni ovako, ni kad popijem. Poznaješ porodicu Kulić iz Niša? Ne. Uopšte nemamo nikakve veze, niti znamo. Nisam pitao li imate veze, ali poznaješ? Ne, kažem, nemamo, niti znamo zajednički Aha. ljudi, niti ne znamo. Mislim, ja sam sa sela, oni su iz Niša, ja sam sa sela, da se razumemo. Šta se priča u selu o Kulićima? Pa ne živim u selu, živim u Beču, tako da ne znam. Šta se u Beču priča o njima? Ne znam, mislim, neću na njih, kao... Čini mi se da nemaš neko lepo mišljenje o njima, pa zbog toga ti to pitam. To želim da... Ne, ne, ne.